Dan, poštovani gledalci. Da li ćemo ostati bez belog Šengena? Da li ćemo do kraja godine dobiti status kandidata za prijem u Evropsku uniju? Bez obzira na sve te nepoznanice, danas u Beogradu Dan Evrope obeležava kao da je Srbija već deo Ujedinjene Evrope. Dan Evrope, 9. maj, Srbija će dočekati u strahu od uklanjanja sa bele šengenske liste, ali svoje najveće dostignuće, kako Božidar Đelić naziva ukidanje viza, vlada Srbije čuvaće po svaku cenu. Hapšenja koja su se juče dogodila samo su početak borbe protiv ilegalnih emigranata, kaže Đelić. Trenutno ima nekoliko oblaka na našem belim Šengenom. Ja želim samo da kažem da zajedno sa Evropom ćemo obezbediti da nikada ne padne kiša na to ključno dostignuće naše zemlje, da ćemo danima koje dolaze pokrenuti i zakonodavne inicijative, imati operativni rad na terenu. Đelić i šef delegacije Evropske unije u Beogradu Vincent Dežer zajedno su otvorili izložbu u Domu omladine Kako prepoznajem Srbiju u Evropi. Nagrade su dodeljene najboljim fotografima amaterima kao i novinarima koji su izveštavali u Evropskoj uniji. Dežer veruje da će do sledećeg 9. maja Srbija biti mnogo bliže članstvu u uniji. Nadam se da će Srbija uspeti da pređe sve prepreke na putu evropskih integracija i da će do kraja godine postati kandidat za članstvo Uniji, kao i da će posle toga moći da nastavi evropske integracije. Direktorka vladine kancelarije za pridruživanje Milica Delević smatra da je obeležavanje Dana Evrope idealna prilika za otklanjanje brojnih nedoumica koje građani Srbije imaju u Evropskoj uniji. Hoće li Evropska unija opstati ili će kriza evra ugroziti? Šta sa poštanskim kantašićima? Da li će Beli Šengen biti suspendovan? Šta sa kajmakom? Šta sa proizvodnjom lozove rakije? 9. maj kao Dan Evrope slavi se u znak sećanja na Šumanovu deklaraciju iz 1950. Na osnovu tog dokumenta koji je predstavio francuski ministar spoljnih poslova Robert Schuman, kasnije se razvila Evropska unija. Petar Gajić, Prva televizija.